Svako na dan. Pa Miloše, i sudo ti rekao, jesi ti dao Petru penziju? Pa znaš ono da što ljubre. Stanu volim ko Boga, nek je Bog da carstvo nebesko. A sve ti kad meni ispička stana i zebam, nego tako sad. A u baba se ti najde govana i pičke. Kad ti vidimo, ja moje protivreta neću ništa. U Aca skočio, Aca kaže, a što je napadate? Sranac, kaže, bilo. Šta je Danica kriva? Ni Mila kriva. To se nije rodi tako te. Aca kaže, ja ću to da potvrdim, kad ode kod Ilije dozvolu, zato onda dođe. I da kaže, to je Mili prepisnač kad je bila imala 18 godina, kad je vikendica prepisna, tad je prepisna. A? Ti nećeš da dam kafe, jeblata ona. Nisi onda išao da nosili? Ko te jebe, šta te brige, kad te glupo, čuti se. Znaš šta kaže njen sin? Kaže, Dragan, Boga mi on Milu mnogo voli, samo je hvali. A on kaže, a što da ne hvali? Što kaže? Mileta. Dobra, vredna i poštena. Pa kaže, ona ima, ne znam šta, koga ona ima? Tvojlaca kaže, ima nekog, ova je švaler, ona je švaler. Jer te da, kod želci, ona nema nikog. Eno, Mileta kaže, ko sunce poštena. A da je Mila provat, Mileta kaže, ne mogu ni moj debljama, debje Mila. Taj sve. Kad vidim nas posla, rekao sam Mili, sunca, tako kaže ona krvar, rekao Petar. Ona je, kaže, Ilija, a ja sedim na pragu. A oni sede piju. On je pio sok i kafu. Ovoliko brdo. Ona je to sve srokala i dole i došla. On kaže, joj, plače, Petar. Joj, tako opet. To su najbolji dati. I ogovaranje i kletva. To ne da. Ja verem. On pije. Ja kam tata kako se uđe, nema tata ništa nikako. Ja protiv mog dete sam luda, moja majka prevriši za moj. Daj Mila, ja bez šale. Ovo je proces. Ovo. Neki Šiljkovi i dole. Rekao, Mico, moja Mila plata, ti kaže da si platila gotovo 3.000. Nisam, ne vidio znara. Kao majka istini, ja sam mislim. Kad ja dono ovoliko, kad ona se zacrtne Jelena, što ja dono ovoliko, ja nema ništa. Oni popružila deca. Sutradan, ajde, daj im večeru, ručak, daj doručak, napravila meki kao ovoliko. Rekao, prinsam moj deci, ja ne dođu. I do sad bi završila. I Vilja me ovo sjeba, džak.